Ali moram da kažem nešto što se dogodilo javno i trudit ću se da to kažem koncizno i kratko, da ne uzimam previše vremena. Ja sam danas takođe, i to želim da kažem, jer smatram da je govorenje istine neka vrsta moralne odgovornosti u ovakvim situacijama, da nema mesta izbegavanju činjenica, zato što mi onda i ovako ne razumemo šta se dogodilo, a kamali koji još neke stvari stavljamo pod tepih, mislim da to neće nikome doprineti. Ja sam danas bio na sastanku roditelja, nekih od roditelja postradale dece i predstavnika svih relevantnih institucija Republike Srbije. I mi smo dobili izveštaj od državnog tužioca, javnog državnog tužioca, od tužioca za kriminal i tu je bio prisutan i sekretar Ministarstva zdravlja i na jednu konstataciju koja je naravno bila potegnuta time šta će biti sa počiniocem zločina, ja sam vidio zaista iskrenu želju državnog sekretara ispred Ministarstva zdravlja, ali baš onako ljudsku, iskrenu reakciju da će on učiniti sve da taj izvršilac dela nikada ne napusti instituciju. I ja sam u tom trenutku zaista ostavio potrebu da kažem da ja vama lično verujem. I ja zaista verujem da postoji želja da se to uradi. Međutim, kad sam ja postavio pitanje ko je doktorka Ranka Radulović, niko od prisutnih nije znao o kome se radi. Doktorka Ranka Radulović je zaposlena na neuropsihijatrijskom odeljenju kliničko-bolničkog centra Pasterovoj 2 i ona radi u stacionaru. Ona je poslata od strane Ministarstva zdravlja kao neko ko treba da pomogne u toj situaciji deci i nama roditeljima. Direktorka škole je izjavila da ona nikada ranije nije znala doktorku Ranku Radulović i svi prisutni su bili tajcu. Zanemili su, niko nije znao o kome se radi. Ja sam pitao predstavnike da li je doktorka Ranka Radulović poslata od strane ministarstva. Dobio sam pozitivan odgovor. Sad to već samo po sebi govori. Sad ovako, znači, doktorka Ranka Radulović je 5. maja unutar osnovne škole Vladislav Ribnikar videla na hodniku decu koja su došla da uzmu neke stvari svoje škole i među tom decom igrom slučaja bila Sofijina, jedna od Sofijinih najboljih prijateljica. Ja ovo iznosim u javnost sa punom moralnom odgovornošću i spreman sam da svaku ovu svoju tvrdnju odbranim kao iskaz na sudu. I to uz saglasnost majke jedne od dece koja je učestvovala u toj mračnoj psihoterapijskoj seansi koju je sprovela doktorka Ranka Radulović. Ona je pod okriljem te škole, uz znanje direktorke te škole, decu uvela u kabinet i tamo im puštala narodnu muziku i navodila ih i govorila o tome da treba da se povežu sa duhovima i dušama svojih mrtvih prijateljica i prijatelja. Takođe je nastao tajac kad sam ja to danas izneo na ovoj sednici i ne postoji niko kome je jasno kako se to dogodilo. Ja ću lično kao građanin ove zemlje uraditi sve što mi je u pravnoj moći da ta doktorka više nikada ne radi taj posao. To je bilo bez ikakvog znanja roditelja. Devojčica koja je učestvovala u tome je došla kući uplakana i nije čudo što je uplakana, što je u traumi od tog dana, od kad se to dogodilo. Mama je pitala
šta je bilo u školi. Ona je rekla da su bili na seansi, nekoj terapeutskoj, i pitala je kako je bilo. Ona je rekla odvratno, puštali su nam narodnu muziku i tražili da se povežemo sa duhom mrtvih prijatelja i prijateljica. Takođe sam video iskreno šok i bukvalno šok ljudi koji su došli danas ispred institucije ove države kada sam ja to izneo. Dakle, to je jedna od stvari koja je jako teška, to su teška pitanja i na ta pitanja moramo imati odgovore, moramo znati šta se događa. Ne može leva ruka da ne zna šta radi desna ruka i ne može se bez konsultovanja struke, bez ozbiljnog uspostavljanja kontinuiteta nekog procesa terapeutskog sa roditeljima i sa ovakve stvari događati. Samo želim još jednu kratku stvar da napomenem, da je u izveštaju sa kolegijuma roditelja bez ikakve potrebe skrajnuta javnost za ovaj događaj i da ja sad nisam to izneo ovde kod vas ili danas na tom skupu, o tome verovatno niko nikad nigde više ne bi pričao. Ono što